Šta će biti najtraženija hrana koju priprema dobra klopak od kružnog toka, uglavnom zavisi od godišnjeg doba. Leto, čak i kišno, kao ovih dana, uvek znači veću potražnju kuvanih jela, naročito onih koja zahtevaju duže spremanje, kao što su pasulj, gulaš ili mućkalica. I naravno, niko neće da stoji pored šporeta, tako da je dobra klopa uvek tu na usluzi da svrate posle posla i ovako da pokupe za poneti i mogu ovdje da dođu da ručaju. U svakodnevnoj ponudi kuvanih jela dobre klope su gulaš, pasun, mućkalica, teleća čorba, grašak i ribić, što je bukvalno svakoga dana. Sem kuvanih jela, u dobroj klopi leti najviše traže salate, od jednostavnih kao što je paradajz do cezar salate. Pice ne znaju za sezonu, pa su uvek jedno od najprodavanijih jela. Ipak izgleda da će hit ovog leta biti novitet dobre klope, lepinja sa susamom. Ukoliko odlučite da jedete u dobroj klopi, na raspolaganju vam je i bašta sa oko 40 mesta. Ako želite da vam bilo koje od jela dostave na kućnu adresu, treba da pozovete na vreme. Kućnu dostavu imamo, znači svakoga dana vršimo, od 9 časova, znači duveče do 1. Dostave se čekaju nekih 40 minuta, znači pola sata do 40 minuta, kada je gužva i to, onda znači i do nekih sat vremena. Tako da molimo mušterije sve da poručuje unapred neki sat vremena unapred, da bi im to stiglo na vreme. Od početka ove sezone u dobroj klopi važe nove cene jela i pića. Poskupeli su i kafa i čaj, koji su 7 godina imali istu cenu. Ima jedno 5 dana smo povećali cene, to su cene znači domaće kafe, čaja i točeno pivo. Kafa je poskupila i čaj i točeno pivo za 10 dinara i kuvana jela smo isto poskupili za 20 dinara, znači više. I roštilj isto na porciju također za 20 dinara. Vrničani su se već navikli na nove cene i ne prave pitanje zbog 20 dinara, kažu dobre klopi, koje sudeći prema prometu odavno opravdala svoje ime.